come aqui entre nós, mercado. Dame i gospodo, poštovani sugrađani, sećam se studentskih demonstracija nakon 9. marta. Profesor Mićunović je u noći između 9. i 10. marta rekao: taman kada pomislimo da je sloboda umrla, ona se ponovo javi. Dobrodošli na konvenciju Demokratske stranke, liste sa Demokratskom strankom za Demokratsku Srbiju. Kaže nama prvi i poslednji potpredsednik vlade na jednom spotu: borimo se za radna mesta, kao u šahovskoj partiji, planiramo svaki potez. Ja mnogo volim da igram šah, to je jedna sjajna igra, ali ipak samo igra. Borba za realna radna mesta, to je jedan mnogo ozbiljan posao. 2009. godine smo zajedno počeli da gradimo industrijsku zonu, tehnološki park. Mnogi nisu verovali da ćemo to i uspeti da završimo. Nakon toga, 2011. Bojan Pajtić je položio prvi kamen temeljac za prvu fabriku u tehnološkom parku. Danas ih imamo dve i treću koja se gradi. To je borba za realna radna mesta u ovom gradu, u našoj Vojvodini i u našoj Srbiji. To nije igra. Kao opština Vršac privukli smo najviše para od svih opština iz evropskih fondova. Preko 10 miliona evra za tehnološki park, muzej, Konkordiju, za pijacu koju ćemo sada graditi, za prostor koji će pomoći mladim preduzetnicima da započnu svoj biznis, za škole, za dom zdravlja, za bolnicu. To su radili ozbiljni ljudi, ne ljudi koji su se igrali. Prošle godine u decembru mesecu potpisali smo ugovor sa garancijskim fondom Autonomne pokrajine Vojvodine i napravili smo jednu dobru kreditnu liniju za naše poljoprivrednike.
20 poljoprivrednika ove godine može da uzme kredite po 20.000 eura. Sa 2 miliona koje smo uložili kao opština, kamata će biti 2,2%. Republika nam je rekla da je to mnogo para, 2 miliona dinara. A ja vam kažem, kada bi svaka opština u Srbiji uložila 5 miliona dinara, sve ukupno bi taj trošak bio 8 miliona evra na nivou cele Srbije, ali bi se investicije u poljoprivredu naše zemlje povećale na 180 miliona godišnje. Ne treba nama niko sa strane da dođe da investira u primarnu poljoprivrednu proizvodnju. Imamo snage da to uradimo sami. I ne damo da niko sa strane dođe i da kupi našu zemlju i predlažemo da našu zemlju kupe naši poljoprivrednici. Od 30 do 50 hektara moguće je obezbediti kreditna sredstva za tako nešto. To je jako važno jer je poljoprivreda osnov ekonomije ove zemlje. Demokratska stranka se bori za to da naši farmeri, poljoprivredni proizvođači imaju šansu da naprave biznis i da od toga lepo žive. Bio nam je pre jedno dve nedelje ministar Selaković i rekao je da će potpisati jedan papir i da ćemo mi dobiti status grada. Kao obaveštenje gospodinu ministru nazočnom mogu da kažem da je Vršac grad već više stotina godina. I Vršac je bio grad i zbog Jovana Sterije Popovića, i zbog arhitekte Brašovana. Vršac je bio grad i zbog Vaska Pope, a bio je Boga mi grad i zbog generala Emanuila Arsenijevića. Vršac je danas grad i zbog Belče, i zbog Matickog, i zbog Grozdanića, i zbog Suheckog. Vršac je danas grad i zbog Santrača, Vršac je danas grad i zbog Blanuše. I to je Vršac i ne treba nama nikakav papir da nas ubedi da smo mi grad. Mi smo jedan fantastičan grad zato što imamo dobre bulevare, zato što imamo trgove, zato što imamo najbolje vino u ovom delu Evrope. U Vršcu se odigrava večiti derbi trenutno između pokrajinske vlade koju predvodi premijer Bojan Pajtić i republičke vlade koju predvodi prvi potpredsednik vlade. Mogu da vam kažem da je rezultat očekivan. Samo u 2013. godini iz fondova i budžeta pokrajinske vlade u opštinu Vršac je ušlo 205 miliona. Nažalost, iz republičkih fondova u opštinu Vršac je ušlo samo 3,5 miliona. Građani Vršca će znati da cene ovaj doprinos i Bojana Pajtića i pokrajinske vlade i moći će da sa predznanjem koje imaju o tome ko više ceni ovaj grad da zaokruže onu listu koja je bolja za ovaj grad. Poštovani sugrađani, ovo nisu obični izbori. Danas u ovoj sali postoji bar 10 ljudi koje ja lično poznajem, koji su zatražili državljanstvo jedne druge zemlje. Više desetina hiljada ljudi je to uradilo u proteklih godinu dana. To je jedini rezultat ove vlade. Jedini rezultat, ova vlada je uspela da uništi želju i šansu da ljudi u ovoj zemlji stvaraju porodicu, da nađu posao, da žive kao sav pošten svet. Ova vlada ne sme da opstane. Ova koalicija koja je trenutno na vlasti ne sme da dobije to poverenje. Hteo bih da kažem, ako možete na trenutak da zatvorite oči, da zamislite 1999. godinu, godinu u kojoj su nam padale bombe na glavu, da se setite uloge Ivice Dačića, Aleksandra Vučića, Tomislava Nikolića. Ja vas pitam, da li su to ljudi koji treba da vode ovu zemlju u budućnost? Da li su to ljudi koji će pomoći da se ovde kvalitetnije živi? Da li su to ljudi koji treba da odvedu ovu zemlju u Evropu? Ja vam kažem da ne. Demokratska stranka je započela taj posao, Demokratska stranka će taj posao i završiti. Bilo je puno pitanja na našim tribinama koje smo držali u proteklih mesec dana o tome šta se dešava sa Demokratskom strankom. I mogu da vam kažem, istina je, neki su ljudi napustili Demokratsku stranku. Učinili su to pred ove izbore. Ali vidite, Demokratsku stranku je napustio i Koštunica, napustio i Batić, pre njega Milošević Čavoški,
Napustio je Čeda Jovanović, napustio je Živković, napustio na kraju i Boris Tadić. Nama nije prijatno da to kažemo, ali Demokratska stranka je uvek iz ovakvih situacija izlazila mnogo jača. Demokratska stranka je kao Manchester United, možda neku utakmicu izgubi, ali se uvek bori za prvo mesto i u domaćem prvenstvu i u Ligi šampiona. Demokratska stranka je ovaj put iz ovoga izlazi jača i rešenija da ovaj posao koji smo započeli pre 24 godine dovršimo do kraja. Poštovani sugrađani, drage prijatelji, ja mogu da vam kažem jednu stvar. Ako sednete u pogrešan voz, svaka buduća stanica je pogrešna. 16. marta izađimo zajedno na izbore, glasajmo za listu broj 8, sa Demokratskom strankom za demokratsku Srbiju, ajmo zajedno da napravimo društvo jednakih šansi za sve. Živeli, do pobede! Ovde ste došli u svoje slobodno vreme zato što vam je stalo do našeg grada, do naše Vojvodine, do naše Republike Srbije. Zato želimo da se uverite da je i nama podjednako stalo, kao i vama. Nama je pre svega stalo do naše dece, jer ona su naša budućnost, to jeste, nažalost, postala fraza, izgovarajući je ljudi sa vlasti bez puno razumevanja. Implikacije koje ona ima, jer kako drugačije objasniti nekada gore stanje u obrazovanju, nikada gore u Srbiji i nikada više afera. Gospodo, Demokratska stranka je tu da to promeni. Jasno je da su socijalni problemi čija eskalacija se predviđa mogu rešiti samo konkretnim merama koje će pospešiti efikasnost naše privrede, ali isto tako jasno da se te mere ne mogu na valjan način implementirati od strane frizera i priučenih stručnjaka postavljenih na čela javnih preduzeća. Ja kao član Demokratske stranke ove 24 godine znam da ova stranka ima konkretan program kakav nam je potreban, kao i tim ljudi sposobnih da taj program sprovedu u delo. Ne možemo da se ne osvrnemo na stanje demokratije kao takve u našoj zemlji. Da je demokratija još uvek krhka, najbolje se vidi na primjeru protekle dve godine vlasti. I činjenice da smo se za tili čas našli na ivici provalije, slične onoj u kojoj smo se nalazili 90. godina, svi smo mi ponovo svedoci porasta kriminaliteta, krize morala, cenzure, medijskog terora u tabloidima i u poslednje vreme veoma aktivnog pokušaja kreiranja lažne slike javnog mnjenja poput interneta. Neki misleći ljudi poput Jeffersona su to lepo objasnili i kažu, kada se narod plaši vlasti, to se zove diktatura. Kada se vlast plaši naroda, onda je to sloboda i demokratija. Da, mi smo krivi jer se nismo dovoljno odlučno borili za očuvanje temelja demokratije koju smo postavili od 2000. godine do danas. Ali naučili smo lekciju danas, kada smo bogatiji za iskustvo, jer smo platili na prošlim izborima porazom. Ubeđen sam da možemo povesti Srbiju u bolje sutra, sa jednom za svakda budemo ponosni na ono što ostavljamo našoj deci. Svi mi živimo u ovom gradu, domu sterilnog pozorja, a ostali građani i građanke naše zemlje smo u stanju da prepoznamo loše režiranu predstavu iz Feketića, mi možemo da razlučimo prodavanje magle od konkretnih rešenja, laž od istine, i da u Demokratskoj stranci prepoznamo ljude koji se za tu istinu bore. Gospodo, koliko god situacija danas izgledala sumorno, još sumornija je bila 90. godina. Kao što smo tada
i posle dugogodišnje borbe izašli kao pobednici. Ubeđen sam da to možemo da ponovimo 16. marta. Zato, kada izađete na izbore, kada ostanete sami pored glasačkog listića, zaokružite broj 8 i bit će bogatija i srećnija Srbija. Hvala vam. Zašto je vlada Republike Srbije pala? Pala je zato što se živi lošije. Zato što je strah veći. Zato što ljudi nisu slobodni. Zato što nema radnih mesta. Zato što nema investicija. Zato što nema Arapa. Zato što nema ničega do praznih obećanja. Ničega. Kako trebate da analizirate ljude pre nego što odete iza paravana i odlučite za koga ćete da glasate? Analizirajte koliko je taj čovjek svestan društvenih okolnosti oko tebe, oko sebe i oko vas. Kakav je čovjek i koliko je sposoban. Koliko je Aleksandar Vučić svestan sveta oko sebe. Sam je priznao da mu je 20 godina trebalo da ukapira šta se desilo kada je pao Berlinski zid. Profesor Mićunović mu je još 90. godine rekao šta će da se dogodi. Rezultate znamo. Kakav je čovek Aleksandar Vučić? Otac dvoje dece. Bio poslanik Srpske radikalne stranke 2003. godine. 12. marta je ubijen Zoran Đinđić. Otac dvoje dece. Nekoliko dana nakon toga, a Bojan se toga seća, komemorativna sednica Skupštine Srbije. Jedina poslanička grupa koja neće da oda počast ubijenom premijeru Zoranu Đinđiću, poslanička grupa Srpske radikalne stranke i sa njom večiti prvoborac srpskog nacionalizma Aleksandar Vučić. Ni ta karakteristika da su obojica ljudi koji imaju porodice nije bila dovoljna da kod njega izazove empatiju, da tamo sedi i oda poštu čoveku koji je najsvirepije ubijen. Da li je sposoban? Pa čovek dve godine vlada ovom zemlju. Odlučuje o svemu, o tome ko će izvadi dete iz snega, do toga ko će kupi vršačke vinograde. O svemu čovek odlučuje. O svemu odlučuje u ovoj zemlji. Šta se promenilo na bolje? Neću ja da vam pričam. Otvorite vaš novčanik i otvorite vaš frižider. Ako su puniji, glasajte za Aleksandra Vučića. Pošto su svakome novčanici prazni, glasajte za Demokratsku stranku. Šta nudi Demokratska stranka? Ukinućemo solidarni porez. Ukinućemo solidarni porez. Pitam vas, poznajemo se svi, ima ovdje i frizera, i trgovaca, policajaca, kome je u ovoj zemlji bolje? Kome je u ovoj zemlji bolje kada je nekom na pedagoškoj akademiji u Vršcu ili u Vršačkoj bolnici ili u neuropsihijatrijskoj bolnici manja plata? Nikome, ljudi. Zamislite dobro, sve je oko nas, istina je oko nas, ne je tamo negdje. Prošetajte centrom grada i budite iskreni prema sebi. Od 2000. godine se nije dogodilo da lokali u centru grada u Vršcu budu prazni i da nema ko da ih izda. Zašto? Pa zato što u njima nema ko da troši. Zato što su uništili srednju klasu i zato ćemo ukinuti solidarni porez čim napravimo vladu Republike Srbije. Poljoprivreda, doveli su Arape i obećali silne hiljade milijardi evra ulaganja u poljoprivredu. Ne znaju osnovne stvari. Ne znaju da srpski vojvođanski paor po hektaru proizvodi iste količine kao i veliki kombinati. To je istina. Mi imamo vredne ljude, uspešne ljude, poštene ljude na selu. Kao Demokratska stranka učinit ćemo sve i nećemo dozvoliti koristići sva ustavna sredstva koja nam stoje na raspolaganju. Da bilo ko, ne zato što je Arapin, ni Nemac, niko nema pravo da kupi vojvođansku zemlju i da je otme našim zemljoradnicima. Niko! Promenit ćemo način na koji se ta zemlja izdaje u zakup. Ograničit ćemo mogućnost pravnim licima da uzimaju zemlju u zakup i napravit ćemo parcele do 30 hektara. Ako pojedinačni poljoprivredni proizvođač proizvodi kao kombinat, onda država mora da se umeša u to i mora da promeni način na koji se parceliše državna zemlja da bi odjednom dobili stotine hiljade porodica na selima koje privređuju i zarađuju neki novac. Kada neko u Plandištu
zaradi proizvodići suncokret, voće, šta god, za sebe, zaradi 30-33 hiljada dinara mesečno, to je mnogo više od socijalne pomoći koju ima danas. Onda ide u poslastičarnicu. Kad ode u poslastičarnicu, otvorit će se pekara, degodit će se koncert, otvorit će se bioskop. Naša sela će početi ponovo da žive. I nemojte da vas lažu tržištem. Nije tržište krivo za nisku cenu proizvoda koje seljaci imaju poslednje dve godine. Kriva je država. Izvinite, kad je Bojanov prijatelj i njegov predlog, Saša Dragin, bio ministar poljoprivrede, 14.000 dinara je bila subvencija po hektaru. Danas 6.000 dinara ili je nema. Cena suncokreta duplo manja, cena voća tri puta manja. E pa izvinite, ljudi, ima nešto i u državi. A vi izmerite, gospodo sa sela, da li vam je bolja ova država koja vas pljačka ili ona država koja sa vama želi da ulaže u našu zemlju. Privreda, pa uzeli su 600 miliona evra kredit i to stoji u budžetu i to može svako da pročita, za otpremnine, da otpuste ljude u ovoj zemlji. Rešenje je valjda otpustiti svakoga. A mi kažemo uložit ćemo u 20 gradova u Srbiji po 30 miliona evra. I zamislite, mi Vrščani imamo poseban motiv kad su ovi izbori u pitanju. Razmislite vršačkim vinogradima da postanu višestruko, firma višestruke vrednosti nego što je to danas, i da zapošljava više ljudi nego što zapošljava danas. Neophodno je ulaganje od 10 miliona evra. Zamislite da kao što je Dragan uradio sa PKB-om, država uđe sa 10 miliona evra, sanira zasade, obnovi punionicu, zaposli se još 130 ljudi, ponovo ta firma pokriva kao nekada 54% tržišta nekadašnje Jugoslavije i onda tu firmu prodajete ili tražite strateškog partnera. Ja sam se kao poslanik 7 meseci u Skupštini Srbije, prvo sam, a onda uz pomoć kolega, a pre toga u sve informacije menadžmenta i zaposlenih vršačkih vinograda borio za tu firmu. Uspeli smo pre svega zbog zaposlenih i menadžmenta da sprečimo tu privatizaciju i ja vas molim jedan veliki aplauz za sve zaposlene ljude u vršačkih vinograda. Obrazovanje. Mi školujemo 168, slušajte, 168 obrazovnih profila u ovoj zemlji, koje ne postoje. Školujemo 168 obrazovnih profila koji ne mogu da pronađu posao posle toga. A ja vas pitam, da li više verujete profesoru Mićunoviću ili Srbijanki Turajlić da to mogu da promene, ili Bojanu Pajtiću koji je profesor na univerziteta, ili Zorani Mihajlović koja ne može ja račun za struju da napravi kao svet, ili ministru koji kaže super što imamo pametnu decu, izvozimo ih van ove zemlje. Oni ljudi malu maturu nisu u stanju da organizuju. Malu maturu. A kamoli da neke stvari promeni. Infrastruktura. Profesor je tim putem došao, Boja nije. Stoji nam ona obilaznica oko Vršca koja nam je preduslov da napravimo još jednu industrijsku zonu, jer je Zoran skoro popunio ovu postojeću. Da tu obilaznicu nastavimo da radimo. Ja sam kao poslanik pitao ministra, izvinite ministre, stoji nam poslanik, obilaznica kao skakaonica. Samo bazen da napravimo dole, da skačemo u vodu, da se kupamo. On kaže, znate, nema para još dve godine. A 5 milijardi evra se ova država zadužila. E, mi ćemo zakonom da ograničimo mogućnosti i načine na koje se troše pare i zaduživanja. Moći će da se troše samo na infrastrukturne projekte. Od kad su ukinuli novac... pokrajinskoj vladi, od kad su ukinuli ulaganje iz Republike u Vršac, jednog krana na ulicama nema. Samo razmislite, setite se pre dve godine građevinski radova u ovom gradu, setite se silnih ljudi na ulicama koji nešto rade. Toga nema. Vlada je to zaustavila. Danas sa nama nisu neki ljudi. Danas kada se Demokratska stranka vraća na put Zorana Đinđića, taj put podrazumeva da nema kompromisa oko suštinskih pitanja. Sarađujemo samo i isključivo sa onim strankama i onim ljudima koji nešto mogu da promene u Srbiji. Pošto SNS ne može da promeni ništa, mi sa njima nećemo da sarađujemo i to vam obećavamo i to vam garantujemo. Sa njima nema saradnje. Neki su se uplašili. Ne mogu da žive bez funkcija i poslaničkih fotelja. Nisu dostojni onog koga smo pustili pre ove konvencije. Zorana Đinđića, koji je dao Demokratskoj stranci, a pre svega Srbiji, mnogo više nego što ta Srbija i Demokratska stranka ikada njemu može da se oduži.
da sam na mestu nekih ljudi koji danas istupaju čekajući na klupi Vučićevoj rezervnoj klupi, mene bi iskreno, iskreno i zaista bilo sramota. Ljudi, završavam. Nijedni izbori nisu glasanje za Bojana Pajtića, Dragoljuba Mićunovića, Aleksandra Vučića, Dragana Đilasa, bilo kog političara. To je dogovor koji pravite sami sa sobom kad stanete iza paravana. Dogovor koji pravite u skladu sa onim što svako od vas unosi u ovu salu, odnosi na biračko mesto. Sa vašim nadama, sa vašim snovima i sa vašim strahovima za ovu zemlju, sa željama za ovu zemlju. Birajte na osnovu onoga ko koliko može i ko je koliko uradio. Ono što su uradili Bojan Pajtić sa pokrajinskom vladom i Dragan Đilas u Beogradu, pa to bre može da se dotakne. Ovo što govori Aleksandar Vučić, to ne može pametan čovjek ni da fantazira. I zato, drago mi je da je Vršac ponovo na adresi Demokratske stranke. Srbija je na adresi Demokratske stranke. Demokratija je na staroj adresi, nalazi se na listi broj 8. Nema stare, nema nove, postoji samo jedna, jedina Demokratska stranka. Hvala vam, živeli! Demokratska stranka je pravila greške i na vlasti, i u opoziciji, što je normalno. Nije uvek uspevala da održi punu demokratiju u svojim sopstvenim redovima. Često je dopuštala ovlašćenja, lične odluke, bilo kadrovske, bilo druge. To je se osvetilo. To je loše. Ona mora razvijati u sebi demokratiju da bi bila primer ostalima i neka vrsta škole za sve društvene institucije. To je obavezuje i njen naslov. I zato Demokratska stranka jedina nema onog lidera koji maše i dere se iza svakoga bilborda, kao da on jedini predstavlja tamo stotine hiljada ljudi. Demokratsku stranku predstavljaju svi njeni članovi. I zato glasajte za Demokratsku stranku. Bio sam predsjednik Demokratske stranke u dva mandata. Ima ovde svedoka, znaju. Stajalo je samo Demokratska stranka. Ja sam srećan što danas tako stoji. To znači vraćanje nekim demokratskim principima unutar same stranke. Mi smo u velikim teškoćama kao društvo. Prepuštanje odluka jednom čoveku, nestabilnom u svojoj, rekao bi, biografiji ili vertikali, to predstavlja veliku opasnost. Krajnje je, na primjer, cinično reći da Demokratska stranka priziva ukrajinsku, ne znam, sliku ovde, jer ona priziva ratove, ali zato Vučić ne da rat ni pošto, nego ovde mir, stabilnost. Pa dobro, a šta bi sa onim raketama koje treba da padaju po Rimu, po Berlinu i tako dalje, a da ne govorimo o Karlobagu do Virovitice. Priznajemo svačiju evoluciju, onaj budete toliko drski. Pa nisam se ja borio za rat, nego za mir, i to rizikujući svakoga dana da će me nazivati svim i svačim. Ne možemo sa tom vrstom drskosti, preobraćanja, živeti mirno i plašiti se. Jedna stvar je vrlo pogrešna, izračunata u strane SNS, koji je uspeo da u Užicu zapali vrata Demokratske stranke, da razbije izlog u Beogradu Demokratske stranke, da se vrati na svoje metode. Kada je njihov lider mahao pištoljem pred studentima ili pred svakom grupom, ne može da nas uplaši. Ko je on? To je pitanje koje hoću da postavim ovdje. I zato sam ovdje u ovim godinama da pokažem da se ljudi ne plaše, da ne smeju da se zaplaše.
Razvojni fond Vojvodine dobio od Evropske unije, to je danas novi podatak, danas smo to saznali, danas smo to objavili, 6,9 miliona evra da podeli kompanijama u IT sektoru za razvoj visokih novih tehnologija u oblasti poljoprivrede. 50 do 100 kompanija iz informatičkih tehnologija će dobiti između 50 i 150 hiljada evra evropskih sredstava da razvijaju poljoprivredu u Vojvodini. Evropska unija! To je najveća donacija iz bilo kog programa Evropske unije koja je stigla u ovoj zemlji. I to je prvi put da Evropska unija daje svoja sredstva nekoj instituciji u ovoj zemlji da ona ta sredstva dalje dodeljuje korisnicima. Ne samo korisnicima u Vojvodini ili u Srbiji, i korisnicima iz zemalja Evropske unije. Oni su dali nama sa punim poverenjem sredstva Evropske unije iz programa FP7 da mi dajemo ta sredstva kompanijama u Nemačkoj, u Francuskoj, u Engleskoj koji će razvijati softvere da se podiže srpska poljoprivreda. Pa zašto nisu dobili ove poštenjačine ta sredstva? Kako to da su žuti lopovi, a Evropska unija njima daje svoja sredstva da njih rasporede i da usmere u odgovarajuće programe, a nisu dali poštenjačinama kao što je Goran Knežević, na primer, Maja Gojković, Mirović, svi ti, Bačević, svi ti, sve te poštenjačine i svi ti genijalni naprednjaci. Ja nemam nameru ni da odustanem, da se predam, iako su evo godini po dana rade intenzivno na tome da se predamo i da odustanemo i da kažemo daj, dosta mi je čerečenja, dosta mi, imam svoju profesiju, neću iz principa. Neću iz principa da se predam. Zato što ne verujem da međunacionalni mir, stabilnost, harmoniju koja postoji u Vojvodini može da očuva čovek koji je u stanju da izusti da treba ubiti 100 muslimana za jednog Srbina. Ne verujem u to da će taj očuvati međunacionalnu stabilnost i da taj poštuje druge nacije. Šta god taj pričao, šta god on danas pričao, koji je u stanju da izmisli takvu rečenicu, usta koja su u stanju da izgovore takvu rečenicu, nisu podobna da vode ni Vojvodinu, ni Srbiju. Zato Demokratska stranka treba da preuzme odgovornost u ovoj zemlji. Od izlaznosti zavisi kakav će biti ishod izbora. Kad gledam i čitam ove statistike, znate šta, prognoziraju nam mnogo manje glasova nego što imamo članova, očekujem pred izbore da ću pročitati da ni sam neću glasati za Demokratsku stranku. Ja sam poslednji, predomislio se, evo više nema ni jednog glasa za Demokratsku stranku. Toliko je to, sa jedne strane, smešno, sa druge strane, tužno i toliko ta istraživanja danas služe za oblikovanje javnog mnjenja, ne za analizu javnog mnjenja, da je verovatno izlišno i komentarisati. Ono što, u čemu moramo da vodimo računa, ono što nas interesuje, jeste činjenica da 30% ljudi u ovoj zemlji kaže da će glasati na izborima, ali ne sme da kaže za koga. A mislite da će glasati za Srpsku naprednu stranku ti koji ne smeju danas da kažu za koga će glasati? Ne. To su dominantno birači opozicije, to je neki pristojan svet koji neće da se zamera, koji neće da bude zaokružen, da bude stigmatizovan, da bude bačen u blato, ali će znati da mudro glasa 16. marta na ovim izborima. Aktivisti Srpske napredne stranke danas idu od stana do stana i uspeju, verovali ili ne, u jednoj minuti da prekrše nekoliko zakona. Uspeju da prekrše zakone koje štite podatke o ličnosti. Uspeju tako što dolaze sa svim podacima o ljudima koji stanuju u stanu, ne dođu i ne kažu dobar dan, želim, da li ćete izaći na izbore, da li se... Ne, kažu dobar dan. Ovde živi Petar Petrović, ili tako je, možemo da razgovaramo sa Petrom Petrovićem.
Jedna moja prijateljica kaže mi, došli su mi naprednjaci na vrata, neću da se upuštam sa njima, žena ima preko 60 godina, u penziji je, živi sama i uplašila se. Kaže, nisam zainteresovana za glasanje, ne interesuje me politika. Oni izvrćaju pitanjem, kako niste zainteresovani kad ste glasali na prošlim izborima? Pa kojim pravom Srpska napredna stranka manipuliše i zloupotrebljava podatke građana? Je li to demokratsko društvo? Je li to demokratska država? Ili na to treba da pristanemo? Ne dolazi u obzir. Nikada na to nećemo pristati. Legitimno je prikupljati sigurne glasove na ulici kada vam se ljudi potpisuju. Ali ono što oni rade jeste zaokruživanje posebnim olovkama i onih koji ne glasaju za njih. Upravo pred tim ljudima, ako kažeš da ne glasaš za Srpsku naprednu stranku, onda si ti obeležen na poseban način. Pa da li sme neko u javnom sektoru danas ko radi? Neka učiteljica, neki lekar, neki policajac, neki sudija u tim okolnostima da kaže da neće glasati za Srpsku naprednu stranku? Pa uopšte me ne čude ova istraživanja javnog mnjenja gde ljudi kažemo da, da, glasamo Srpsku naprednu stranku, beži, samo ne čude me rezultati koje oni prognoziraju. Ali da li će ljudi da se plaše kada se nađu iza paravana ili će u njima proraditi slobodno ljudsko biće? Siguran sam da će se dogoditi ono drugo 16. marta. Istini za volju, Aleksandar Vučić kad kaže da će osvojiti 50% i preko 50% na ovim izborima, on je u pravu kad kaže mi ćemo osvojiti preko 50%, zato što on kad kaže mi, misli i na Socijalističku partiju Srbije, i na Novu demokratsku stranku, i na Liberalnu demokratsku partiju, i na DSS, i na sve one koji čekaju u redu za koaliciju sa Srpskom naprednom strankom, strankom koja ne zaslužuje poverenje građana. To smo znali i 2012. ali sada to ne vidi samo onaj ko zaista ne pamti više od onoga što se desilo u ovom danu. Hvala vam puno.